prigodnim prijemom u gradskoj upravi u Pirotu danas je obeležen Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi. Nagradu je zaslužio i Crveni krst Pirota, pošto je naša organizacija već 5 godina uzastopno među 3 najhumanije organizacije Crvenog krsta u Srbiji. U 2022. godini je oboren rekord po broju dobrovoljnih davalaca, pa je grad Pirot na 2. mestu u Srbiji. Smatram da je bitno da pomenemo da je planom za 2022. godinu trebalo prikupiti 2760 jedinica krvi, a prikupljeno je 2865 jedinica ili 5,30% od ukupnog broja stanovnika. To je stvarno jedan impozantan rezultat, jer u dosadašnjem radu našem ovo je najbolji rezultat od 2011. sigurno. U ime grada i opšte bolnice Pirot dobitnicima priznanja čestitali su doktorka Marina Milošević-Đunić, načelnica odeljenja transfuzije opšte bolnice Pirot i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Želim svima u ime grada da se zahvalim na iskazanoj humanosti, na ovom priznanju koje smo dobili i nadam se da smo mnogima pomogli, a da u budućnosti takođe budemo humani, ali da što je moguće manje bude bilo potrebe za ovim davanjima. Posebno se zahvaljujem deci i svima koji pomažu deci da ovu plemenitu stvar, a to je davanje krvi, promovišemo u gradu. Sigurna sam da ste svi jako ponosni na to što možete pomoći onima kojima je potrebna ova vrsta pomoći, ova vrsta terapije koja nema alternativu i koja bukvalno spasava živote. I ove godine Pirot beleži rast broja dobrovoljnih davalaca, nalazimo se na 2. mestu po broju davalaca u Srbiji, zašto je priznanje dobio i Crveni krst Pirot. Priznanja su najpre dodeljena deci koja su dobila nagrade na literarnom i likovnom tematu, ali i takmičenju u video izrazu. Ja sam Draginja Kostadinović, 5. sam razred, pohađam školu Vuk Karadžić i učestvovala sam u snimku povodom davanja krvi, dobrovoljnog davanja krvi, i mi smo se zaista jako potrudili da dokažemo našim gledaocima koliko je krv značajna i da bez krvi ne možemo, i takođe da podstaknemo sve ljude da dobrovoljno daju krv. Ja se zovem Lana Ilić, 3. sam razred i Dušan Radović sam. Dobila sam prvu nagradu za pesmicu, a treću nagradu sam dobila za crtež. Priznanje i nagrade dobili su jubilarci koji su krv dali 35 i više puta. Pa prvi put sam dao u srednjoj školi i posle toga sam redovni davalac u vojsci. I više od 35 puta sam dobrovoljni davalac krvi. Pomogao sam mnogima, znam da su me nekad i od kuće zvali da dođem da pomognem. Bio neki udes u Beloj Palanci, u Sićevu, ja sam došao. Do sada sam dao 56 puta krv u Pirotu, 4 puta u vojsci, ukupno 60. Što se toga tiče, moja motivacija za davanje dobrovoljnog krvi je to, mislim, pre svega humano. Ne je Bože, nekom treba, ali tu sam u svojim raspolaganju. S obzirom na svoju bolest koju sad trenutno imam putem genetike, na neki način bio sam prenelju na dobrovoljni davalac krvi. To mi je jubilarni 60. Humanim ljudima teško je odužiti se na pravi način. Važno je da nisu zaboravljeni. Kako istakao gradonačelnik Vasić na današnjem skupu, grad misli na njih. Svi oni koji su više od 30 puta dobrovoljno dali krv, imaće besplatan ulaz na kupališni kompleks u naselju Senjak.